pitanje za sve ljude koji voze ovakve motore. Zanima me, brate, šta je razlog što vam se sviđaju ovi motori? Da vidimo koja je to struktura ljudi koja vozi Harley Davidson. Da su to ljudi koji su kriminalci. Bio je tu prijatelj Gugi iz Pazove i sreću smo imali da testiramo Honda Goldwing odmah nakon vožnje Road Glide-a i mislim, meni su nebo i zemlja. Ovo mi se najviše sviđa za sad, od svih Harlija što sam testirao. Joj ljudi, rok je trojka, kako ja imam sreću u životu. Šta imam ja da vozim, vrati? Ćao ljudi, tu je danas datum. Danas je 10. maj. U principu danas smo došli, danas je posle, mislim da nisu organizovali u prethodnim godinama, možda grešim, ispravite me, Harley Demo Day, ali ponovo smo se vratili i danas ćemo da vozimo neke Harlije. Ja sam rezervisao 2 modela, Pan Ameriku ST i Road Glide, tako da to ćemo da vozimo danas, pa ćemo da vidimo šta je što ima. Uglavnom dan je prelep, sad ćemo malo da se prošetamo. Zatvorili su cijelu ulicu, sve izgleda prelepo, sad ću da vam pokažem. Ljudi, da vam snimim gdje smo danas došli. Znači, u principu tu smo ispred Harlijevog salona. Saša, naš drugar Moto Giro, ovdje organizuje Jack, tu ćemo posle vratimo na piće. Kao što sam rekao, ispred Mercator centra smo. Tu je Harlijev salon, tu je ekipa bajkera koja vozi Harlije i razne motore. Tu je Gugi došao i sa Goldwingom, pa ćemo pokažemo šta ćemo voziti uskoro na testu. Carlsberg štand, a deo za malu dečicu. Uglavnom imaju tu neki motori. Ovo je sad što nije na demo ride, što je izloženo. Ja mislim, ne znam da li se ovo zove Elektra ili kako se zove ovaj model. Nemam pojma, ali baš je fantazija. Ovaj mi se motor iskreno najviše svidio. Samo vam pokažem šta je što ima od parkiranih motora. Šta je zanimljivo. Evo ga ovaj GSX S 1000-arka. Testirali smo ga, to jest vozili smo ga na demo day, odličan motor. I evo ga Gugijev Goldwing koji ćemo da snimamo, Bože zdravlje, uskoro. Snimimo ljude što dolaze još sa vožnje. Tu je naravno i neko došao s GS-om. I brat s multistradom je vozio Pan Ameriku i kaže da mu se svidjela. Ono što je zanimljivo, Pan Amerika ST koju ću ja da vozim danas je, u principu ST je neki street, mislim ne znam zašto je skraćenica, ali on ima 17 točaka napred. Tako da, iskreno da čekam da vidim kako će to da se vozi. Evo i motori tokom demo day-a koje možete da vozite. Poštovanje. Tako da, čisto da vidite šta sve ima tu da se vozi. Evo ga ST model. Ovaj crveni ćemo da vozimo. Kao što vidite, on ima 17 točak, dok standardna Pan Amerika ima 19. Evo vidite, jedan pored drugog. Zanimljivo, iskreno jedva čekam da provozam. Ovaj se zezno mogu da sam provozam, a da to kod Ive mogu možda da uzmem. Fat Bob, ako se ne varam. Nisam toliko upoznat sa Harley'im tematikom. Evo da vidite kako izgleda ST model, baš je, ne znam, iskreno da čekam ga provozam. Deluje mi da će to lepo da se vozi. Šta mi se tu još sviđa? Road Glide, ne znam koji će bude na vožnji, ali to isto, jedva čekam isto provozam da vidim kako se to vozi. To će bude zanimljivo. Sportster Rest smo vozili, to ste gledali već na kanalu, nadam se. Ne znam, ovaj Sportster mi se, brate, baš svidio za divljanje malo po gradu. Jaki to motor, uz neke dobre izduve, to je fantazija. Idemo mi se prijavimo lagano za prvu vožnju koja je sad u 1. Pa ljudi, sreli smo našu lepu Ivu, Harlijevu devojku, bivšu zaposlenu Harley Davidsonu, koja je rešila postane sam svoj gazda. Postala sam svoje gazde i evo dišem im za vratom, ne puštam ih na miru. Ne verujem da su presrećni zbog toga, ali to im je što im je. To. Šta si došla da voziš danas? Street Boba sam danas provozala i sad vozim Lowrider ST. Lowrider ST, to je najveliki točak napred, niži pozadi, jel? Da, iskreno htjela sam ovaj Street Glide i Road Glide, ali ogromni su mi, malo sam se uplašila da su mi kao lađa, tako da sam bila u fazonu, ne sam da padnem danas motora pred svim mojim ljudima, pa sam uzela neki manji. Koliko imamo vremena još 20 minuta? Mislim da bi mogli da se pripremamo lagano za vožnju, da vidimo kakva je priča, pa ćemo posle još da snimimo još neki možda insert, možda ćemo neke ljude da nahvatamo. Ljude moram obavezno da vidimo koja je to struktura ljudi koja vozi Harley Davidson. Da li je istina da je to stvarno u pitanju, da su to ljudi koji su kriminalci ili su to prosto ljudi koji su legalno došli do Nije, ja znam ljude, brate, pazi sad priču, kratka priča. Komšija me zove malo pre kad sam krenuo, bla bla, čujemo se gde si krenuo što god, nešto nebitno kod zgrade. I kažem, ja idem da vozim Harley Demo Day, za brati. Ja nisam, ne vozim motor, vozim
ali ja sam išao da kupim Harley majice zato što volim taj brend. To mi je, kaže, sinonim za motore. To su ti ljudi, znaš, koji prepoznaju taj neki Harley brand kao svoj ili sinonim za motore i to im prvo pada na pamet. Mene više zanima, da li smo mi danas kročili u svet kriminala ili smo tu da razbijemo predrasude o ljudima koji voze Harley Davidson? Ne znam, Iva koristi prestroge reči. Ne bi ja rekao kriminal, ali kontroverzni biznismeni. Ja naravno znam ko vozi Harley Davidson i koja je to struktura ljudi, ali većina ljudi ne zna, tako da ćemo Rakica i ja danas da vam malo približimo sliku o celom tom svetu i brendu Harley Davidson. Pa ljudi, izborio sam se ipak da vozim ST. Kočnice su dosta meke, dobro. Tempomat, duga, kratka, grejač i ručica. Brate, udoban je prilično motor. Položaj nogu, pa skoro po 90. Nizak je dosta, lagano, znači sa 181 sedim. Rezervar, kao što se vidi, je velik, 21 litar, 155 ili 6 konjskih snaga, Revolution Max motor, 1250, 127 Nm obrtni moment. Brembo radijalna, 2 diska naprijed, 17 nazad, 17 naprijed. TFT ekran, vizir, to jest vetrobran, ja mislim da se podiže, ali ne znam kako. Zanimljiv motor, brate. Sad ćemo da vidimo kako se to vozi. Ubacili smo brzinu, idemo. Nakvačilo je lagan. On kaže pratite ga, pratimo ga. Jebi ga, organizovana vožnja, tako da ajde da vidimo kako se to vozi. Ne znam da li ima quick shifter. Brate, što je dugačak motor. Menjač kvačilo, okej. Klik, precizan. Jel vozimo srednjom trakom? Šta je plan? Na što neće idemo u vožnju, nisu nam rekli ni gde idemo, ni kako idemo, ni šta idemo. Ali nema veze, idemo da vidimo kako se vozi. Preko ovih rupa sitnih ne osjećamo, da vešanje je mnogo podešeno meko. Prednje kočnice testiramo. Da, vidi se, mnogo je meko podešeno vešanje. Ali ima potpuno podesivo vešanje, tako da to može da se sredi. Šta je ovde? Aha, ovo ti da menjaš temperatura, trip, odometar, 30 stepeni, ili moguće 30 stepeni, ne verujem da ima 30 stepeni. Dugo, kratko, to je to. Što je lepo, brate, kad se voziš motorom. Retrovizor i preglednost, cool. Brate, 17-ica, jebi ga, brate, gledaj kako to lepo pliva po putu. Ali nekako mi je nešto dugačak baš, brate. To mi je neki prvi osjećaj. Sviđa mi se, brate, što nema vibracija, ništa. I baš se lagano vozi. Snage, 150 konja, boga mi. Koliko hoćeš. Ovaj s Hyundai je, sa Hondom Jazz nam je upao. Inače, Honda NC ima polovinu motora Honda Jazz. Ko nije znao, sad zna. Evo, pala je sad temperatura, znači on se vrti do neki 10.000 obrtaja, 127 Nm obrtni moment. Vešanje, baš je meko podešeno. Upada viljuške, mada ima na hoda koliko hoćeš, ali vidiš koliko lagano upadaju u mesto, tako da to se osjeti na kočenje. To bi trebalo malo zategnuti. Zadnji amortizer je ok, podešeš. Sedište je baš udobno, sedište je udobno. Malo te spušta napred ka rezervoaru, tako da ovdje napred bi bilo dobro da ima još nešto, ali u principu udobno je prilično. Još malo ćemo vozimo u road pa ćemo prebaciti u sport. Ovaj ekran je lijepo vidljiv, sve je to cool. Eno je Iva, zaobišla me. Upravljiv je, brate, mislim kao Harley ga voziš, vidiš da je nešto dugačak je raspor između točkova, ali je dosta upravljiviji. Rekao bi od nekog možda sličnije nekim adventure motorima, nije sad upravljio, rekao bi kao što je Tracer ili BMW XR. Kočnice, vidiš bukvalno kad ukočiš, koliko propadne, vrat. Menjač mi se sviđa, dobro radi, sad ćemo ovdje malo da ga stisnemo. Boga mi ide ovo muški. Uz S, ovaj agregat, baš ga muški cep. Da li radi quick shifter na dole? Radi. Obrće točkovi sve.
Boga mi, malo je pri većoj brzini, da li zbog vešanja što treba se namesti, malo je nestabilan, rekao bi. Mislim, deluje mi malo, nešto se bukvalno vidiš, ali ne znam da li zbog vešanja ne uliva mi baš poverenje. Snage ima stvarno dovoljno, pogotovo ovaj S mod, koliko hoćeš, samo bi vešanje morao malo da podesim. Ovako za kruziranje je baš cool. Ali sviđa mi se što ima miran rad, brate. Miran rad, baš lijepo radi, nema uopšte vibracija. Evo ovdje malo pod nagivom, nema nikog. Znači u principu veliki je hod dosta, ali lijepo leži u krivinu, E17 lijepo to drži. Idemo u desno, ovdje isto u desno. A slično se vozi kao neki, brate, cruiser, brate. Nemam pojma. Aj sad ćemo da probamo da ga potopimo pod gasom iz druge. A dobro, pri većoj brzini moraš malo da budeš na volanu. Sad da li zbog vešanja baš diže agregat sve živo gore i onda bukvalno ti ide prednji točk. Tako da pri većoj brzini malo je nestabilan. Čini mi se. Ali ovako u krivinama kad ga voziš nekim cruising speedom baš se lepo ponaša. 100 u krivine lagan. Zaštita od vetra, brat, nije idealno. Vetar te bije malo i u ruke i sve, sad ok, ovaj vizir može da se podigne, ali u grudi te spašava i negdje ti dolazi na vrh kacige. Sad što najveće, ne znam kako je ovo organizovano, ali vidiš pola motora već nema od nas brži što smo stiskali. Udobnost na zadnje sedište i rekao da je isto dobra. Op. Znači ovo nekako mi je, ne znam, kao sport, endurance, super moto, zato što se nešto visoko na njega, on je nekako nisko. Nemam pojma, nekako mi je čudan osjećaj. Trebalo bi mi vremena, malo se ne viknem, ali ovo je samo prvi osjećaj, iskreno. Ne možeš ti da imaš full osjećaj tokom ovog demo ride. Čisto možeš da sedneš, da vidiš kakav je motor, da vidiš kakve situacije, ali sviđa mi se što je baš udoban. Evo, preko ovih svih rupica ništa to ne osjeća. Udoban je, upravljiv je, na neke veće brzine malo je rizičan, rekao bi čak. Tako da, nemam pojma, kvačilo je skroz ok, menjači super. Battery smooth, evo ovdje preko rupe sam prešao namerno, ništa osjetio nisam. Tako da, sad ćemo probati malo preko šahte, čisto. A da, baš je udoban motor. Šta fali ovom motoru? Tvrđe vešanje naprijed, da se našteluje. Da bude malo sportski, pošto je sportski je baš, a baš ima meko vešanje. Možda ovaj vizir, da li može se napraviti da bude malo bolja zaštita od vetra. Agregat se ponaša fenomenalno. Ok, neki aftermarket izdub mu treba definitivno da se malo čuje bolje. Tempomat, ok, nismo mogli testiramo sad. Ova svetla bi rekao da rade sigurno dobro noću, pošto far je kao na neki auto, brate. Ovo mi se nije svidjelo što kad gasiš žmigavac nema klik. Komande su, da kažem, negdje i ne postavljene ok, bih rekao. Low speed je, deluje skroz ok, upravljiv. Mislim ovako za gradsku varijantu. Ali pazi ovo sad, evo u drugu daš gas, on se diže čitav. I onda kad kreneš da kočiš, bukvalno moraš i zadnju i prednju da bi ga malo vratio u normalu, da bude stabilan, razumeš? Zato što kad kočiš samo prednjom, on baš upadne. To mi je taj prvi osjećaj, ali jebi ga, malo uhodavanja i naravno ne moraš ga voziš u sport mod, onda će bude fantazija. Sviđa mi se što je velik rezervar, masivan, 21 litar, mislim to da sa ovim motorom i u nekom normalnom režimu vožnje može to se vozi dosta, ne znam sad koja je potrošnja. Motor je, da, težak, koliko beš, oko 240 kila, tako da negdje bukvalno pandan XADV-u, Forzi i to. I težine, ok, zbog ovih agregata malo gore, ali iskreno, mislim ok,
možda nije za ženske možda osobe, nemam pojma. Mada dosta nisko je sedenje, ali potežak je motor. Nije sada nešto strašno težak, ali je solidno težak. Uspjeli smo se izborimo za ST, zato što sam teo njega pre nego Pan Ameriku sa ovim većim gumama i većim točkovima, ovaj sportska malo. I naravno da se dosta bolje vozi po putu. Ja bi u 90% slučajeva vozio ovaj motor po putu. A nešto off-road, ne bih rekao da veliko težak motor može bude dobar off-road, ali ako neko vozi Pan Ameriku, nek me demantuje. To bi bilo to, ljudi, za ovaj motor. Kao što sam rekao, agregat odličan, kočnice dobre, može se na šteli da budu malo agresivnije, lepo se vozi po krivinama. Slično se vozi kao neki Harley Cruiser, dugačak je dosta raspon između točkova, ali lijepo s ovim točkovima se ponaša skroz. Stabilnost pri većoj brzini mi se malo baš nešto nije svidjela, ili gdje ga prvi put vozim malo mi je delovo nesigurno, ali generalno jako zanimljiv i jako udoban motor. Tako da, to je to, idemo sada vozimo Road Glide. Da li je moj brat Rakica probao Pan Ameriku i kako mu se čini? Ja sam probao Pan Ameriku ST, čini mi se, mislim sad ću ukratko, mada snimao sam u vožnji, tako da vidjet ćete detalje. Kratka je vožnja, realno ne možeš previše da vidiš i da upoznaš motor, ali dovoljno. Vozi se baš super na ovim 17-icama, dugačka je dosta, naprimjer za razliku od naprimjer XR-a, Tracera koji ti je bukvalno nekako si stabilniji, čini mi se malo na njemu. Vešanje bi trebalo se podesiti, ja mislim da bude, ako je, mislim, pošto je sportski, da bude čvršće malo, zato što bukvalno kad odvrneš motor, on se diže se skroz, na većoj brzini je malo čak i nestabilan, zato što bukvalno si pod gasom. I kad kreneš da kočiš dosta upada, tako da to bi malo trebalo se sredi zato što mi je to malo delovalo nestabilno, ali generalno agregat super, snage je više nego dovoljno, udobnost je baš dobra, kočnice su isto dobre, menjač, quick shifter, sve super, tako da dobar motor. Jel bi ga kupio da ga imaš? Ne. Mislim, za te pare bi kupio sigurno pre bio za... što mislim, znaš te fora, sa ovim fabričkim zvukom ništa se ne čuje, čuje se ka, što kažu, ljuti vakum aparat ili usivač, znaš, tako da, a Harley je sinonim za zvuk, brate, znaš, Dobro, ali mora prema našim standardima, da mislim, zato i možeš da poručiš auspuh da promeniš, ali... Da, to je jedna stvar, druga stvar, naprijed... A mora još para nekako da nam uzmu svakako, izvinjam se što prekidam. Pa da, ali opet, mislim, ne znam, ako bi išao na tu sport, touring, agresivniju varijantu, išao bi sigurno ili na multistradu, ili na XR-a, ili na Tracera, to... Taj moment meni nije jasan. Mnogi ljudi koji probaju Pan Ameriku oduševe se, sve super, ali ipak multistrada. Pa, mislim, evo, mogu ti kažem šta, meni je multistrada mnogo lepši motor, pred svega. Znaš, i ako ću da idem na tu konfiguraciju, ta V2 ili V4 sigurno bi išao, nekako mi je eksplozivnija i lepše izgleda, to je jedna stvar. A treba, mislim, ne znam, ljudi, ja kupujem motor pre svega da mi se sviđa isto, znaš, kada ga parkiraš da ti se sviđa. Ako ti da Tracer i XR-a, na primjer, tu ima ovaj moment 3 cilindra, 4 cilindra, taj zvuk, kao da vozi sportski motor, a opet si udoban sport touring. Ovaj motor je udobniji, nisam vozio multistradu, ali sigurno udobniji od prošlogodišnjeg Tracera i XR-a. Nisam testirao nove, ali od tih je sigurno udobniji. Baš je udoban, znači, bukvalno ne osjeća ništa preko rupa. Tako da, top. Ništa, ja vozim još, ti si završila ili voziš još nešto? Što, bre, sad ću da se primim za još nešto. I da vidiš šta je još moguće. Mislim, prijavila se... Ja vozim Road Glide, tako da nikad u životu nisam vozio takav neki motor, baš me zanima. Daj, bre, da hoću ja se vozim s tobom, će mi voziš iza? Hoću. Pa ljudi, vozimo sad Road Glide-a. Valjda će Iva se vozi s nama. Hajde. Pa ljudi, Road Glide. Aha, modovi vožnje, Road, Sport, dole levo se vide. Brate, motor je nevjerovat. Menjač, malo drugačiji, neutral, ne možemo da ga ubodemo. Uboli smo ga. Kakav motor, brate, šta je ovo? Možemo li ovako? Ovo sam ja trebala da vozim, ali sam se uplašila pa se vozi s Rakicom. Fali mu zvuka malo, osjeća se koliko je težak motor, tempomat ima, ali izgleda baš moćno, brate, kao da ovdje ima USB, zajebancije neke, kutije. Znači ovaj motor ima 90 konja i 150 Nm obrtni moment. A dobro, baš je stabilan. I udoban. Vidjet ćemo kako se koči s njim. I ovo je Rain mod. Čekaj, moramo promenimo u road.
Brat, Rakica ga dao po gazu, samo brzo spao s motora. Drži se. I ovo je obični mod. Migaci su kao na klasičnom Harleyu, desno, levo. Ali su dobro urađeni, to mi se sviđa. Sad ćemo da vidimo kakav je za prenose, to jest u krivinu kad ideš. A dobro, ovo je baš cruiser motor. Probat ćemo pa se i sport mod kako se to vozi u sport mod. Dobro, u vožnji UN upada lagana. Kakav motor, brati, kao u fotelju da si seo. Pozadi tu i tamo, ali ovo napred kapiram da je top. Pozadi znači nije baš udoban. Ne, ništa specijalno. Možda kad bi mi stavio naslon i sve u full, To. ovako ne. Ovo ti treba kao vama fazon. Da, ovo je druga priča. Kad kreneš da kočiš, tek vidiš koliko je težak, brate. Treba mu vremena, a? Ma da, brate, bukvalno vidiš da neće da stane. Čekaj, nađemo neku stanicu. Brate, prijatelju, ispuni jednu želju, dovedi je noćas meni u postelju. Osjećaj na gas je u S modu, bukvalno je responsivnost dobra. Ali nema sad neku brutalnu snagu, recimo, da čini mi se, ali ajde sad kad se okrenimo, ćemo da vidimo kakva je priča. Osmeh od $1.000.000. Ali dobro, kad slušaš muziku je zanimljivo. Op. Bokovi, ovo ne može se okrene. A onako, dobro povlači. Pretežak je motor, iskreno, ovo ne bi vozio nikad. Ali imamo ove UK tablice, tako da nema veze, neće znati da smo odavde. To. A slušamo Amadeus. Dobro, nakvačilo. Vozi se kao stari Harley, samo što nema zvuk stari Harleya. Iskreno, nemam pojma. Bukvalno vam motor deluje kao pravljen samo da ga voziš negde ultra pravo i to da čiliraš. A i za to bi odabrao možda drugi motor. Pretežak je, nemam pojma. Zato se okreni i ne prilazi. Jel snimaš? Alo, bre. E pa ljudi, provozali smo sad road glide, ja i Iva, i hoćemo podelimo utiske, tako da ja ću budem džentlmen i da pitam Ivo kako ti se svidjela vožnja kao suvozač i kako ti je utisak neki motor ovako čisto iz tvog ugla. Evo ovako, s obzirom da sam se vozila kao suvozač, mogu da kažem da je pozadi jako neudobno. Trebao bi da se doda onako i naslon i da imam gdje ruke da stavim da bi to bilo kao fotelje, da bi to bilo udobno. Ali u principu neudoban je, teško se penje na motor, teško se silazi sa motora. Muzika je ekstra, znači pustili smo 9.1. Muzika je izvadila situaciju. Odvrnuli smo muziku, pevali smo. Fenomenalno je bio taj deo, motor je izuzetno brz, znači Rakica ga je u par momenata dao mu gas, bukvalno sam mislila da ću sleteti sa motora. Stvarno što se toga tiče odličan je. Kočenje ne bih komentarisala, to će iskomentarisati Rakica. Prvo, pretežak je motor, mislim što je očigledno, što se vidi, ja mislim da ima 380 kila, ne znam koliko ima tačno kila, ali baš je težak, to se vidi. Ne znam, meni nije to baš uživanje u vožnji. Ja više volim da po krivinama se lepo vozi, da može da ideš svuda s motorom, tako da... Imam pitanje za Rakicu. Kad smo obilazili oko nekog kružnog toka, kao da smo malo ispali iz trake, je li to bilo namerno ili prosto nisam, ne znam, ajde prenesi nam utisak tog skretanja i da kažemo obaranja. U par momenta sam neka sad Rakica na koleno, tamo se vratio, bio je vozio SRS, vidi se razlika u vožnji, ali nismo išli na koleno, nažalost, nego me zanima zašto smo ispali iz trake. Pa ovaj motor, mislim, okej, ne može se vozi na koleno nikad, to je pretežak motor, to je jedna stvar, druga stvar, tek tu kad si krenuo da padaš u krivinu si vidio koliko je on težak, koliko težak se obori i bukvalno nisam smeo i mogo da rizikujem i bukvalno je motor malo izašao u drugu traku, tako da jebi ga, mislim, ovo je sad i kratka vožnja, možeš ti da voziš
taj motor kako ga voze ljudi koji ga voze godinama, ali meni nije bio nešto, ostavio neki ultra utisak, čak ni snaga mi nije oduševila. Ima on dobar obrtni moment da potegne malo, ali mislim to je, na primjer, onaj Harley 48 me je 10 puta lepše nosio, što se kaže. Tako da, nemam pojma, uglavnom nisam oduševljen. Pitanje za sve ljude koji voze ovakve motore, zanima me, brate, šta je razlog što vam se sviđaju ovi motori, osim što deluju masivno i moćno ovako. I cena, što je, mislim, ekskluziva je, nema. Mislim, ne kapiram osim toga šta te tu privlači. Da li ti, Rakice moji, znaš da se s tim motorom voze mototrke? Znam i ne znam kako, svaka čast. Mislim, dobro, oni su prerađeni, nešto Maksimo ima tamo Americi klub, ali, brate, svaka im čast kako voze. Sad, da, setio sam se da voze, ali to je zanimljivo i ne znam kako voze trke, brate, stvarno. Uradit će vam Rakica i ja nekom prilikom, komentarisat ćemo tu trku, baš zajedno možemo, eto ako Rakica bude raspoložen pa da vam prenesemo malo i te utiske. Može. A ja sad idem da snimim, pošto sam od drugara iz kafića, a da bude baš potpun osjećaj. Imam tu ključeve od Honda Goldwing. E pa ljudi, Gugi mi je dao priliku da provozamo Honda Goldwing, 6 cilindara, 1800 kubika, ista kubikaža. Dobro, ovdje sediš normalno. Noge su ti nekako kao nekom običnom motoru. Samo da vidimo gdje možemo mi da odemo ovdje. Težak je, ali ne osjećaš toliko težinu. Naprimjer kao na Harliju. Koliko bolje koči, vrat. Znači... Opa, Rakice, ali nećemo mi u auto, ne? Nećemo, bre, znaš ti koliko koči. Fantazija. I to ja mislim da imaš da menjaš modove vožnje, nisi siguran kako je. Enter, ok. Bluetooth, back. Dobro, ima sad navigation. Brate, ozbiljan motor. Samo da vidim da iščačkam šta sve ima, brate. Ima i on, ja mislim, muziku. Ćao, brate moj. Kako si? Ali koliko koči bolje, ne znam, oduševljen sam. E pa ljudi, ja mislim da je vam mnogo bolji motor nego Road Glide. Honda je Honda. I stabilan je, i lagan je, i bukvalno ne osjećaš tu težinu. Evo ga ovdje mod vožnje. Pa se ćemo probamo, vidiš, Eco, Raid, Tour, Sport. Probat ćemo sad Sport, ako ne bude gužve tamo. U Sport odmah se osjeća koliko ima snage, ajde da se okrenemo ovdje, Gold. A dobro, lagano se okreće. Ajde sad testiramo Sport mod, drži se. Imali smo i sport mod i naglo počinje i perfektan je motor. Perfektan, brat, stvarno je. I ugasio se sad, da ne troši gorivo, brat. Fantazija. Jel, voze vizir, nije? Evo, pazi. Tehnologija, bajo. Ma, ovo je fantazija, man. Evo, kočnice testiramo. Brate, kakav motor. Evo, uporedi ovo i Road Glide, brate. Ma nebo i zemlja. A to je negdje ista cena, ja mislim. I tebi udobnije, jel da? Dobre. I mislim, nemaš neko ni trzanje, ni ništa, i koči bolje, i sigurniji. I gasi se na semafor, da ne troši gorivo. Da, mi smo te glave što na Harley Demo Dayu testiramo Honda Goldwing. Znači, da, to samo mi možemo, izvoli, kreni da pričaš utiske. Bio je tu prijatelj Gugi iz Pazove i sreću smo imali da testiramo Honda Goldwing odmah nakon vožnje Road Glide-a i mislim, meni su nebo i zemlja. Meni su baš mnogo, iako je težina ista, da raspored gde su mu mašine, cilindri su dosta niži, ne osjećaš tu težinu. Kočnice su nekako mnogo bolje se koči, znači vozi se lepše, udobnije, mislim udoban je i Road Glide, ne mogu kažem sad da je udobniji, ali generalno bi 10 puta pre išao na Goldwinga nego na Road Glide-a. Prvo hoću da kažem, nije ni lud naš dragi Milan Jovanović Strongman, koji od 50 motora 49 ima Honda Goldwing. Što se mene tiče, i nijedan Harley, ali ok, ajde to, taj deo ćemo iseći zapravo. On nema nijedan Harley, jel?
Pa ima jedan koji skuplja prašinu, ali ne vozi ga, nije ljubitelj Harlija, ali sad mi je jasno i zašto je ovako, moje mišljenje. I dalje stojim iza stava da nikada ne bih vozila motor koji je automatik, ne radi me, volim da osetim kako zakuca. Znači, sad kad sam se vozila na novom motoru, prvo ekstra je udoban i dalje ne znam da se penjem i da silazim na te motore, izgleda prilično smešno, očigledno postoji neka taktika kako se to radi, ja još uvek nisam uhvatila, tako da malo sam smotana po tom pitanju, to ćemo zanemariti. Vrhunska udobnost, znači kako daješ gas, vozili smo i u sport modu, klizi po asfaltu, ništa se ne osti, nema nikakvih trzavica, znači to je kao da letiš, kao da si u avionu. Takođe imali smo moment naglog kočenja, nismo videli da je crveno, znači neosetno je bilo, nisam se pomerila sa sedišta, nijednog momenta se nisam uplašila da ćemo kliznuti ili šta god, stvarno je perfektan. To možda bude i prednost i mana, u mom slučaju je mana jer ja i dalje volim i da se motor zatrese i kad menjam brzine da se to oseti. I dalje sam ljubitelj toga, ali zaista je motor, nisam mu našla zamerku. Popljivala motor, ali nisam našla zamerku. Šalim se, ne, stvarno sve najbolje, imam da kažem. Nemamo goriva, nadamo se da neće doma ostanemo bez goriva. Tako, važnije samo malo podignemo mikrofon. Breakout mi se sviđa za sad. Lepo se vozi, veliki točak napred. Zvuk fabrički, ima vibracije, to je ono što se traži od Harlija, brate. Bez vibracija neću da ga vozim, brate. I sviđa mi se što ima ovaj analogni sat. Mislim da je ovo S, ima mod vožnje, da. Ovi migavci su novi. Sad ćemo da vidimo. Rain S Road. Ajde u S, šta znam. Sviđa mi se. Sviđa mi se isto ovaj novi sistem, zadnja kočnica. Radi super. Evo mi se najviše sviđa za sad. Od svih Harlija što sam testirao. Inače, zaboravio sam, što je dobro. Prednja kočnica je dobra, brate. Menjač, precizan baš. Burazer vozi Sportstera, a meni se za sad, bogom mi ovo više sviđa. Još neki aftermarket izduv, stvarno bi lego super. Po ovome podsjeća na nekle na 48. Menjač je, sad sam ga izbacio iz brzine greškom. Tako da. Ništa, ovdje sad ide trkanje. Ovo je sad problem. Što se ljudi trkate kad te radite demo ride? Mislim, okej, treba se stisne gas, se omogući ljudima, ali nemojte da stiskam gas. Ujebot, što ovo ide dobro. Vibracije, bogom ima. Na foot zastere, na nogi se osjeća. Ali samo mi malo zvuka fali. Da bude onaj pravi Harley osjećaj. Ali dosta je stabilan, brat. Stabilan je na foot zastere, to jest na korman, nema vibracija. Na noge osjećaš. Kad ideš u neke malo brže obrtaje, osjećaš malo vibracije. Ali je stabilan, brate, evo ja idem 150. Malo prednji točak se pomera levo desno, ali nije ništa strašno. I u petu ima snage, kočnice i prednja i zadnja su okej. Motorno kočenje isto. Sad bukvalno u krivinu. Motor te sam tera pa legneš, tako da to mi se sviđa. Evo sad vidimo ovdje sam iče sa road glide-om ispao iz krivine. Sa ovim nema šans. Pazi, obaraš ga lagano i sigurno. Nema neki osjećaj na gasu, neprijatan, tako da to mi se sviđa za sad. Najbolji Harley na demo dayu što sam testirao. Nažalost 48 ili Iron 1200 nemaju. Evo sad ovdje u krivinu. Dobro, ne idemo mnogo, ali deluje motor stabilno dosta. Ali i kad daš gas, deluje stabilno. I snage ima. Boga mi. Baš se dobro vozi. Baš mi se sviđa. Joj, stabilan je dosta, brat. Ovo mi je nekako pravi duh Harlija. I te vibracije čak mi ne smetaju zato što to je to. Ove ručice su baš dobre, debele, ono što se kaže. Anuliraju taj osjećaj. Kočnice su mi se baš, nevjerovatno moram provjeriti kakav je setup napred. Preko rupa bi rekao da je okej, ali nije nešto spektakularno, ide još jedna grupa tamo. Zadnja i prednja kombinacija koči odlično, plus ga baciš u manju. Fantasy. Jedan disk napred. Jel me zezaš? Ne mogu da verujem. Rezervoar mi deluje nekih 17 litara, nisam proverio, tako da
Imaš ovdje i traction control da zadržiš, da upališ, ugasiš. Zanima me, eto kratko probam road mode dok ga vratimo tamo, da li je malo stabilniji i kakav je responsivnost na gas. Ali je voz neke custom, što piše ovdje, da, Milwaukee 8. Dobar sam, boga mi. Počeo sam da upoznajem tematiku Harleya. Udobnost je isto, mislim, sedište je tvrđe nekako, ali sediš baš udobno. Kontrole jako jednostavne, dugmići, kvalitet izrade, deluje baš cool. To mi sviđa mi svoj novi sistem. Pazi kako su napravili da ti lijepo legne prst. Tako da, to mi je cool baš. Da ga ostavimo, još jednom da ga vidimo ovako sa strane. Iskreno, za sad, najlepši. Mislim, najviše mi se svidio. To je taj, ja mislim, upgradeovani agregat koji ima i 48. Tako da, baš je super. I OFL mi se sviđaju. Jedan disk, brate, a koči baš dobro. I ovaj točak, pazi napred kako izgleda dobro. Bombonica. Joj ljudi, rok je trojka. Kako ja imam sreću u životu. Šta imam ja da vozim, brate? Ajde vidimo kako se voziva raketa, brate, od auta. Od motora. U road mode je 225 ili ja mislim ima ovaj Newton obrtni moment. Tako da. Tako da prvi osjećaj deluje mnogo moćno, ne znam, mislim čekaj vidimo kakav je menjač. Menjač bi trebao da je na Triumph Fantazija. Znači ovdje šta ima? Modovi možnje, migavci, tempomat. Kuku ljudi. Jedva čekam da ga uzmem na duži test da vidite kako ovo grmi. Kada voziš neki auto, brate, se osjeća. Položaj sedenja mi se sviđa, brate. Vidjet ćemo, zanima me da li ova zver greje. Sediš, brate, nekako fiksiran, da kažem. Kočnice prednje za sad cool. Čekaj da stavim vizir. Brate, baš je moćan. Samo da zanima me, kad šaltaš modove vožnje, znači, aha, evo ovdje vam pokaže slike i onda gore dole možeš da menjaš, vjerovatno. Sport, Rider, Rain, Road, Sport, Rider, Rain mod. U road mod ćemo mi da se vozimo. Evo ne smiješ da odvrneš, brate. Probat ćemo negdje malo samo da osjetim tu snagu, te lude obrtne momente. Ja mislim da je ovo što je najjače možda jedini ili jedan od modela u Srbiji. Ne znam da li ima još neko Rocky trojku. Noviju, pogotovo ovako verziju. Joj, kad odvrneš. Ne smiješ da odvrneš koliko dobro piči ga. Ali zvuk i moćom, brate, baš mi se sviđa. Nekako nije klasičan triple, nego je lijepo. Sad okej, za okretanje naravno treba ti 2-3 trake. Sad ovdje nema nikog, možemo malo stisnemo. Joj, ljudi. Koliko ovo ubrzava dobro. I to je road mode. Probat ćemo sport, da li smijemo? Ajde sport. Stakle. Kako ovo vuče, ljudi. Nije realno. Brat, fantazija. Ajde idemo ovako baš u krivine. Da bacimo veći stepen prenosa, da smirimo malo motor. Fantazija. Opet levi retrovizor od vetra. I otišao do đavola. Ali, brate, subjektivni osjećaj nosi sve. Kako moćan motor. Fantazija. U treću, brate, snage koliko hoćeš. Boga mi, kad pustiš volan, vibracije malo krenu. Dobro, to ne smijemo da radimo. Idemo u road.
u toku vožnje možeš da menjaš modove, to mi se sviđa. Ali ovo je ovako, brate, za kruziranje. Šmekerica style. Uf, koliko dobar motor, jedva čekam da ga uzme neki duži, dalji test. Ajde idemo baš preko rupica ovdje. Ne osjeća ništa, ne osjeća ništa. Evo i ovdje preko ovih rupica. Namerno idem, čisto da vidimo. Odlično. Pa će moći. Bolje se vozi, brate. Jako je konfiguracija slična onome Sportster S Harley recimo. Čini mi se bolje vozimo. Da osjeća se težina, ali nekako nije mi težina na volan kao na Sportster S. Znaš, malo je drugačije. Menjač je ultra precizan. Osjetiš kad sakne, ali ništa, nešto da te poremeti ili ošteti ili šta god. I sviđa mi se što je udoban, brate. Znači, i sedište i vešanje. Baš ti nekako daju sigurnost. Snage, naravno, uvijek kad ti treba. Imao sam osjećaj da pomerila se torbica, pomerila se definitivno. Sviđa mi se. Evo je nešto što bi ja vozio i voleo da imam. Bože zdravlje. Sad evo zagreo se motor. Ne osjećam da greje ništa specijalno. Evo čak i diram ovdje motor. To mi se dodatno sviđa. Ja sam u tanju jaknicu, to sve stoji, ali nebitno za noge. Obzirom da ti je 2500 kubika pod guzicom. Ne osjećaš ništa. Ali ljudi, kakav motor. Pazi ti to. Da. Nema lanac, nema ništa. Shaft drive. Ili ti kardan. Pasivu gumu kolik. Fabrički. Kako zvuči. Joj, kakav je moj motor. Ljudi. 10 od 10. Postoje motori koji ipak su možda 10 od 10. Pa ljudi, završili smo danas vožnjice sa Harleyima, ali hoću da finalne neke utiske prinesem. Organizacija 10 od 10. Ljudi 10 od 10. Sreo sam dosta prijatelja i sve je super. Motori, vidjeli ste po komentarima šta mi se svidjelo, šta mi se nije svidjelo. Za sad i dalje je 48, omiljeni model od Harleya, za mene, za moj ukus. Road Glide me nije oduševio toliko, Honda Goldwing me oduševila. U taj cenovni rang uvek više na nju. Iako moram da priznam da možda moćnije, atraktivnije izgleda Road Glide. Pan America ST, mislim da treba i štelovanje da bi bila bolja. Uglavnom, to bi bilo to. Hvala svima što ste pratili klip. Hvala Ivi što je bila saučesnik u snimanju. Do sljedećeg druženja. Ne menjajte kanal na pravom mestu. Ćao.